Osnovno javno tužilaštvo u Vranju je nedelju naložilo hapšenje DN iz Vranja zbog krivičnog dela davanja i primanja mita u vreme glasanja. Nakon saslušanja osumnjičene od strane sudije za postupak, određen je pritvor od 30 dana, potvrdila je portparol osnovnog javnog tužilaštva Mirjana Vukojičić-Jović. U toku je postupak dokaznih radnji, naglasila je Vukojičić-Jović. Naša medijska kuća dobila je audio zapis Srpske napredne stranke na kome se čuje kako ženska osoba nudi novac sa uputstvom kako određene osobe da glasaju. Dobre, komšike, zašto sam tako, kakva je organizacija sad? Beše 30 evra je bilo da se priča da nam daju pare, pa 3000, pa juče priča 2000, sad 1500. Znaš kako, ja se to ništa ne pitam. Kako? Pa ti si i vozač sam. Ja samo odvozim. Pa ko je odgovarajući za tu stranku? Što ja patim za 4 godine treba da nas jašu za 1500 dinara mi da prodavamo? Ne se sekire ništa. Kako ne se sekire? Ne se sekire, polako. Ovdje li skrećemo? Da. Šta se radi? Polako, znači uzimate ovi listići. Ovo je uzmeš. Aha. To je staviš, doneseš mi prazan listić. I plavi i beli. Ovijak i davaš tamo. Uh-huh. A ti ja što dobiješ, što stavi u džep, to je sakri. To, ti ja što dobiješ... Garavat, pa to pa kapiraš li? Uh-huh. Pa to je apsće za glavim. Ne se sekira i ništa. Ide, sve funkcioniše. Stavi sve u džep. Funkcioniše. Sve funkcioniše, ništa se ne sekiraju. U toku izbornog dana već oko 9:15 zatvoreno je biračko mesto broj 24 u osnovnoj školi Dositej Obradović. Mnogi su ovaj snimak povezali sa tim događajem jer je na isti način birač uhvaćen u prevari. Međutim, iz Jedinstvene Srbije stiglo je saopštenje za javnost u kome se tvrdi da Jedinstvena Srbija u Vranju ni na koji način nije učestvovala u pomenutom incidentu. Aktivista koji se pominje nije član Jedinstvene Srbije. Ovako gnusne laži, skrojene od onih kojima Jedinstvena Srbija trn u oku, neće uticati na regularnost izbora kojima Jedinstvena Srbija kao stranka teži. A kako danas ovu priču komentariše lider ove stranke u Vranju, Dejan Manić? Državni organi odrade svoj posao, a istina će izaći na videlo i mislim da onima koji su smestili ovu igru neće se to svideti kad istina izađe na videlo. Dosta je više bilo ovakvih smicalica, ja mislim da u ovom gradu dosta više ovakvih stvari kad su izbori u pitanju.